kišne kapi na vrelom kamenju su priča koja će vas inspirisati da pružite podršku i solidarnost ljudima u vašem okruženju, koja će vas inspirisati da srušite sve tabue i stvari nazivate pravim imenom. Šta je to danas u našem društvu tabu? A šta je bio za pisca komada Rainera Fassbindera? Pitamo glumicu Ljubinku Klarić i reditelja Juga Đorđevića. Oni su moji gosti ovoga jutra. Dobrodošli. Hvala. Da smo našli. Konačno premijera. Otkazana je bila, tako? Da, otkazana. Zbog korone. Koliko vam je trebalo da se, da obnovite gradivo, što bi rekli? Pa evo treći dan obnavljamo. Treći dan obnavljamo i mislim da smo spremni sad samo da se upakujemo, da sve ponovimo kao što je bilo u novembru i da se prikažemo. Predstava je zapravo bila spremna, samo što smo zbog korone morali da odložimo sve i sad zapravo jedno čekamo samo da publika to poglede. To je sad sledeća faza predstave. Koliko je ova predstava, koliko je to zapravo bio izazov za vas? Obzirom da tekst na papiru i posle toga pozorišni komad nije isto. Kako je to bilo ovoga puta? Koliko je bilo zahtevno, izazovno? Pa evo, ja mogu samo da pričam iz vizure mog posla, rediteljskog. Onog trenutka kada sam sa umetničkim savetom Beogradskog dramskog pozorišta odlučio da to bude taj komad, onda sam shvatio da Fassbinderov jedan od prvih komada, Kišne kapi na vrelom kamenju, zapravo pruža dovoljno prostora da se sa njim radi neki koncept koji nije nužno onaj koji prati sam tekst. I to je bila inspiracija za dramaturško-reditelski koncept koji sam uradio sa Tijanom Grumić, dramaturškinjom. I primenili smo ga onako vrlo, da tako kažem, ugrubo sa glumcima na čitaćim probama i shvatili da to funkcioniše i kasnije u mizanscenskim probama je to samo još više profunkcionisalo. I eto ta test publika, imali smo neke prijatelje na tim zatvorenim generalnim probama, pa utisci su vrlo pozitivni. Evo ja sad ne znam, Ljubinka... Da, pa što se kaže, širi se čaršijom priča da je predstava odlična. Ja mislim da je uvek najbolja reklama to kad ide od usta do usta. I to se zapravo desilo sami. Možda je u toku procesa i tu gotovu predstavu pogledalo pa najviše 50 ljudi kako su dolazili na probe. Jer mi smo igrali sve vreme pred praznom salom, pred petoro ljudi i tako dalje. Međutim, izgleda da je bukvalno to se desilo. Ono što su gledali, oni su preneli dalje i mi sad već dobijamo povratne informacije da imamo fantastičnu predstavu. A da li ste dobili reakciju onu koju ste i očekivali? Da li ste izazvali u gledalcima ono što ste i želeli da izazovete? I šta ste želeli da izazovete? Ja moram da kažem da je, sad ne bih da pričam o konceptu predstave, ali on dosta komunicira i sa samom našom profesijom. Pričam za pozorišni svet. I dosta tih ljudi koje je pogledalo u tom trenutku je bilo iz profesije. Tako da mislim da je taj utisak kako su oni to doživjeli bio jako intiman. Što je meni lično bila satisfakcija. Ja sad jako se radujem da to pogleda publika koja nije u tom smislu stručna, koja nije iz pozorišnog sveta, da vidim kako će to kod njih, kako će to komunicirati sa njima. Očekujete različite reakcije, Ljubinka? Pa ja verujem da oni će prisustvovati nečemu što retko ko može da prisustuje, a to je stvaranju jednog pozorišnog čina, to je stvaranju jedne pozorišne predstave. Ono što smo mi hteli i pokazali, to je kakve sve strane svega toga postoje i kakvi odnosi postoje i među ljudima, i među glumcima, i među rediteljima i u ostalom naš odnos glumački prema pozorištu i šta smo sve spremni da uradimo radi sopstvenog uspeha i uspeha jednog procesa. Na početku sam u najavi rekla da je ovo priča koja će nas inspirisati da pružimo podršku i solidarnost ljudima u našem okruženju, da srušimo sve tabuele. Imamo puno posla kada govorimo o ovoj temi. Ja mislim da da. Gde najviše, u kojim segmentima? Šta je to? Neko bi rekao šta je to danas kada je sve ogoljeno? Šta je to još tabu? Ja mislim da ništa nije ogoljeno, da se mi samo igramo da smo se ogolili i da pratimo neke kao trendove emancipacije, slobode,
pa i demokratije, a da zapravo od svega toga ništa nije tačno, da smo vrlo zatvoreni kao društvo, da imamo predrasude, da smo u strahu i da smo apsolutno neoslobođeni, ma koliko mi pričali o slobodi. Tako da, mislim da je ta sloboda, da to nije samo društveno pitanje, mislim da je to pitanje svakog pojedinca. Ko može glasno i istinito da kaže ono što po njegovim kriterijumima nije dobro, a ne da raspravljamo o tome. Dakle, postoje neki parametri koji nisu dobri. Negde postavka životna je, ovo je okej, ovo nije, a ovo između možemo da diskutujemo. I kada se glasno izgovori da nije dobro, a ne da dobija neki drugi oblik koji je prihvatljiv, mi nećemo nigde maći. Je li dug proces pred nama? Pa ne znam šta da vam kažem. Verovatno jeste, da. Obzirom da ima puno posla. Ja bih rekao da je. Mislim, kad pričate konkretno na slučaju naše predstave, ne nužno, ali mentalno zdravlje, ja isto detektujem kao jedan od, ima ih milion tabua o kojima se ne govori, jer pre svega, ajde sad uzmem primjer naše predstave, mi tu govorimo i o tlačiteljima i o žrtvama, ali ono o čemu se zapravo malo govori o tom mentalnom zdravlju, kako to utiče i na jedne i na druge, i pogotovo sad imamo tu situaciju sa koronom i sa tom pandemijom. A kažu da nas tek očekuje tsunami mentalnih oboljenja, mentalnih bolesti nakon svega ovoga. To su ozbiljni stresovi koji ja ne znam, koji su coping mehanizam da se to sve prevaziđe. Zapravo korona i sve što je išlo uz koronu i ta zatvaranja i te izolacije su zaista bile dobra podloga da se otvore razne stvari kod raznih ljudi, da krenu neke velike anksioznosti, nešto što bi možda, čim bi ljudi možda do kraja života živjeli, a da se nije otvorilo. Da je u njima. Pored vas na sceni su još Iva Ilinčić, Pavle Pekić, Aleksandar Vučković. Je li Jug bio zahtevan kao reditelj? Meni tako ne deluje sad ovako kad razgovaram. Jug je... Jug je jedno divno blago stvorenje koje je strašno zahtevno zato što Jug vrlo dobro zna šta hoće, ima jasnu ideju, to se meni jako dopada. I kada god misliš da možda i nisi na nekom, da ne znaš šta radiš, on vrlo dobro zna šta ti radiš. I meni je to, recimo, dobro, evo, ja mogu već da kažem da sam i neka glumica u godinama i da uvek mislim da znam šta radim. Međutim, dešava se naravno da... Ne bih se složila sada sa pogotovo Šiške i to... A to je sada da malo da pridodamo, kao da nije tako. Ali je divno da postoji neko tako mlad, tako talentovan i tako ambiciozan. Kad kažem ambiciozan, onda mislim u najboljem smislu te reči, koji apsolutno celu stvar od početka do kraja drži pod kontrolom. Znači, to nije slučaj sa svim mladim rediteljima. Nekad izgube nit, nekad požele nešto, ali ne mogu da realizuju do kraja. Sa Jugom to nije slučaj. Drago mi je što sam zapravo deo njegove predstave, prve predstave beogradske premijere koje mu se dešava u životu. 20. februar, to je subota. I htela sam za kraj samo da ne zaboravim, to mi je bilo među prvim pitanjima, ali smo otišli potpuno u drugom pravcu, da nam kažete, Ljubinka, nešto više o vašoj ulozi. Pa evo, kao što rekoh, nadovezat ću se na stari, bez obzira na Šiške. Pa ne Šiške. Po Fazbinderu ja igram Veru, bivšu verenicu glavnog lika. To je Fazbinder. Što se tiče drugog dela naše predstave, jer predstava je slojevita, ja igram jednu oronulu prvakinju pozorišta, koja je, eto, tu je postala i sufler, i pomagač, i rekviziter, i tako dalje. Oronulu sa sve takvim šiškama. Sa sve takvim šiškama, zamislite, oni su mene doveli u tu situaciju. Samo da se ogradim, Šiške su došle mnogo kasnije. Kasnije, dobro. Pa, što ste odlagali zbog korone. Koja je zapravo negde i posmatrač i učesnik, ali ona zna. Ona zna procese od početka do kraja i kako se završava, zato što je ona prošla kroz sve to. Ovi mladi ljudi, dvoje mladih glumaca koji igraju, Aleksandar Vučković i Iva Ilinčić, su ljudi koji tek ulaze u sve to i nemaju pojma gde lutaju. Dobro. Smo tražili razne vizure tog jednog pozorišnog procesa. Iz vizure neko ko je jako iskusan, iz vizure neko ko je jako neiskusan, iz vizure neko ko vrlo dobro zna šta u tom procesu treba da radi i sa kim kako treba da radi.
Tako da razne vizure tog jednog procesa postoje u predstavnju. I to je slijevitost o kome priča ljubav. Dobro, da ponovimo još jednom. Dakle, premijera je zakazana za subotu, 20. februara, Kišne kapi na Vrelom kamenju. Koliko sati? U 19. Sada su sve predstave u BDP od 19. Dobro. Od 19. Ništa, pozivamo sve gledalce. Nedostajalo nam je pozorište, nedostaje nam i dalje. Ajde, vratit ćemo se nekako, da će Bogu, što se kaže. Mnogo vam hvala što ste podelili vaše vreme sa našim gledalcima. Želim vam svu sreću. I evo za kraj da pozovem ljubitelje pozorišnih predstava. To su moje kolege Boško i Aleksandra. Sad oni vole da utrčavaju u studio. Gledajte, kao u pozorištu. Dođite ljubitelji. Znam da imaju i drugari. Šta da vas pitaju. Zdravo. Dobar dan. Izvini, Bojana, stvarno. Naši gosti došli kod vas. Da ti kažem, svi su naši. Izvinite. Pa svi smo mi naši ljudi. Pa evo nastavljamo, mi se samo prelivamo u Kec na 11. Najavila sam vas kao ljubitelje. Da. Ljubitelje, ljubimke, da. Da, ove, mi smo se silno izradovali. Da ti kažem, mi smo se tako družili pre nekih nedelju dana u Kec na 11, ja i ljubimka seli. Pa jedna pola sata. Pa kao na kafe, kao da smo otišli negde u restoran da se vidimo, pa nismo se videli toliko dugo. E, ali mi je drago, čuo sam negde u hodniku tamo, da igraš neku divu, pa to sve nešto. Da, pa to će biti prvo jadno, pa će posle biti raskoš. Pa će oromiće smanje. Čekaj, ali to je tačno. Ta nežnost kojom ona priča o sebi, to je fantastično. Vidite, ja da nisam prepoznao tu divu u njoj, ja to njoj ne bi ni dodelio. Tako da smo imali samo u početku proces da mi probudimo tu divu, ali ta diva je tu sve vreme. E, ali čekajte, samo moram da kažem, ne znam da li imamo vremena. I kako ne? Radi se podela predstave, pošto je novi upravnik uveo to da se sada u godinu dana unapred zna šta se radi. Važno je zvati se Juk kod vas. Ne, upravo to. Ko će šta da radi, kako će radi. Ja sad sam u projektu od godinu dana hiperprodukcije Tate i meni kaže Juk Radivojević, mali Juk Đorđević insistira da ti igraš sledeće godine u oktobru. To mi, na primjer, govori prethodne godine u oktobru. Tu i tu ulogu u toj predstavi. Kažem, dobro, ajde, važi, ko živ, ko mrtav do oktobra. I važi, stiže meni tekst. Tako je suptilno. Stiže meni tekst, šalje mi me posle 6 meseci, ja čitam. Uloga Vera, 5 replika. Da, ono je Google ima 5 replika. Ostani bre. Posle godinu dana. Ako mene zezu da me neko rezerviše godinu dana unapred za 5 replika. Je, to je na papiru 5 replika. Da, na papiru 5 replika. I onda ulazimo u proces i onda ja shvatam zašto baš mene, mislim, hvala ti. Onda ćete vidjeti šta smo uradili sa tih 5 replika. Šta je uradio sa tih 5 replika. Vidjet ćemo, jedno čekamo. A mi ćemo danas da pričamo sa tvojim koleginicama o crnoj kuti. Aj, ko dolazi? Ko dolazi, dima? Ajde, probaj da pobjede. Ivana Nikolić? Jeste? Nataša Marković. Jeste. To je to. Moje koleginice iz Crne kutije. Ali oni igraju zajedno i u Ružni prljavi zli. Igraju zajedno i u Trpele. A Nataša dolazi kao iz moje omiljene serije Bošković. Evo, sam ti rekla, ljubimko. Da ti kažem, oprečna su mišljenja. Meni to je idealka za porodicu. Divno. Što se toga tiče. E, dolazi nam, pričamo i o filmu Jedini izlaz. Zatim pričamo o Hrvatskoj Euroviziji. Pričamo o virusu. Pričamo sa Bojanom Marijom. Ja, ali mogu ja da ostavim u delu Eurovizije? Čekajte, ko ćete da... Gledaj, ako ostaneš, odmah to ide na početak. Da Ljubinka najavi gde je sve danas. Znaš ti kakav ona ima? Ona ima bolju minutažu od nas troje. Da, to znači da sada neće pratiti vas, nego ima svoje neke... Ne, pa divaj. Idemo na konferenciju, da. Idemo sad na pres, da, i posle ćemo u kulturni dnevnik, pošto je u pitanju kultura, tako da za mene dosta. I posle imamo probu. Da isprobamo ovo što treba da vam prikažemo. Jel možeš samo da kada da se nasmeješ kao što mu se nasmijela sad? Mnogo vam hvala što ste odvojili vreme za naš uranak.